nisam pretarano kompetentan da govorim o ugroženosti ribljeg fonda i načinima na koji bi se to trebalo regulisati, ali posledice vašeg nedogovora mogu znatno da utiču i na nas. Mi ovde možemo vidjeti koliko ljudi samo na ovaj skup došlo iz okolnih opština i gradova, onda tek možemo misliti koliko ih dođe i na pecanje i boravi u Apatinu, gostuje u restoranima apatinskim, koriste apatinski smeštaj, kupuje u apatinskim prodavnicama, kupuje ribolovačku opremu i tako dalje. Takođe, pored toga, da kažem, konkretnog problema imamo i onaj neopipljivi deo. Apatin se svojim turističkim predstavljanjem mnogo oslanja na ribarsku tradiciju, na tu strast koju svi vi imate prema pecanju, isto proističu i mnoge manifestacije. Na ovaj način, ukoliko sad to kažem, vi ne dogovorite, sve će to da splasne, naredne generacije će sve manje i manje pecati, time rezerva i time turizam u Apatinu ugrožen. I još na kraju samo da kažem, znači kolega je spominjao da je opština Apatin od ove godine deo specijalnog rezervata biosfere Bačko Podunavlje, a koncept tog rezervata podrazumeva suživot čoveka i prirode. Na ovaj način mi opet odvajamo ljude od prirode, što je još jedan problem i sa tim konceptom i sa konceptom razvoja turizma Apatina, master planovima, strategijom opštine i tako dalje. Tako da apelujem na sve vas koji ste došli ovde da nađete rešenje u vašim regulativama, zakonima, da se Apatincima omogući dalji boravak i uživanje na dvoru. Hvala.